poslušan svemu, zadužen je bio, spremo je toršio, poslušanje vrši, skriven je od sviju. Pobožan je dosta i molitvom zrači, duhom svetim bližnje, sve sebi privlači, vesela je duše, sve je... Ovo divno večernje službe koje smo večeras služili, meni je pripala čast u ime Oca i ovoga starešnje hrama vašeg paroka, da ja kao večeras njegov zamjenik i gost, da kažem samo par riječi najave večeras, evo, nakon ove večernje službe praznične koje smo sada imali i koje mi je služio večeras ovdje sa nama Filip Serafin Petković, dakle, iz eparhije Šabačke, iz manastira Bijele vode kod Ljubovije. On će večeras, evo, sada sa nama i dalje da nastavi ovo divno duhovno druženje i da u slovu Božju i Majčice Božje čiji pokrov proslavljamo, održat će jedno duhovno veče, održat će jedno duhovno predavanje i ujedno zajedno sa tim i bit će tu sa njim grupa Srpče koji će ovdje pjevati duhovne pjesme, njihove koje su, dakle, njihove autorske pjesme. U slavu Božiju da se poje, jer kada se pjeva, to je najzimniji, najuzvišeniji vid molitve i slavljenja Bogu. Zato zaista neka je slava Bogu na visinama, što se ovako lijepo okupismo, večeras da slavimo Gospoda i njegovu Majčicu, Presvetu Bogorodicu i njeno časno pokrovenje. Evo, dajem, dakle, sada riječ i prostor našem dragom Otcu Serafimu, da on zajedno sa onima koji su sa njim došli, da oni uzmu slavi svoje ruke i da, evo, još više ukrase ovo divno veče. Srećan praznik, braće i sestre. Hvala vam što ste iz časni oče i svi prisutni i Betlice. Hvala vam što ste došli, što ste imali ljubav da dođete na ovaj praznik. Večeras sam htio da govorim o nekoliko vrlo važnih stvari, o značaju porodice, o značaju pokajanja, istinskog pokajanja i o značaju svete tajne pričešća. To su praktično tri velike teme koje možda se priča satima i satima, ali pokušat ćemo nekako da to ograničimo vremenom da bi sve moglo da stane. Znači, o značaju porodice, Gospod je kad je stvorio Adama rekao, nije dobro da čovjek bude sam, jer je stvorio ženu, evo, uzevši njegov rebro. I isto tako je Gospod došao u Kanu Galilejsku i učinio brak častnim. Znači, prvo svoje čudo je baš učinio na venčanju, na veselju, da nam pokaže koliko je značajan brak, znači, i koliko je značajna porodica. Znači, bez porodice nema ničega, znači, to je osnovna jedinica i društva i svega. Ako nema porodice, neće biti ni sveštenstva, ni monaštva. Zato je toliko uzdan na porodicu u posljednja dva veka, jer dok je porodica bila jaka, nekako je sve bilo drugačije. Zato su, što kaže Grci, imali jedan rat posle Drugog svjetskog rata pod parolom porodica, crkva, država. Znači, gasite telefone, jer ovo je nastavak službe. Šta to znači? Porodica je mala crkva. Znači, ko ima malu crkvu, jako, imaće i veliku. Ko ima malu i veliku crkvu, imaće i državu. Ko nema ono prvo, neće imati ništa. Znači, Grci su 7 godina ratovali posle Drugog svjetskog rata da bi se izborili za to, za očuvanje tradicije. Nažalost, mi Rusi smo imali drugo iskustvo. Kod nas je pala hidrogenska bomba, koja se zvala komunizam, koja je došla da razruši naše tradicije, da nas zavede i odvede raznim stranputicama i putevima.
I mi dan danas se oporavljamo od te eksplozije. Što kaže, kao da bavljamo po zgadištima te eksplozije i polagu, što kaže, jedan deo nam se vraća na pravi put, prave tradicije, dok je drugi potpuno zaveden. Zato je, kažem, i udar toliko veliki na porodicu. Dok se bila porodica jaka, dok je bila patrijarhalna, čak i u zemljama, evo u Kanadi, što kaže, do 60. godina nismo mogli mnogo da promene stvari. Znači, ljudi su slušali i svoje sveštenike, šta im oni kažu i tako su i glasali i tako da. Međutim, kad se to promenilo, onda se sve promenilo. Znači, ako nas je nakon počeo još u 19. veku, znači, i porodice su počele da slabe, ljudi su počeli u gradove, još tada, a onda kada došao komunizam, to je prosto bila jedna propaganda sa svih mogućih glasila i tako dalje, kako koje glasilo postalo jače, tako je bila jača propaganda i danas je jaka propaganda da se ne živi na selu, nego da se živi u gradu. A u gradu, kažem, su napravili uslovi takvi da ljudi maltene sad ne smiju da se veću, mlade ljudi imaju straha od braka. Zašto? Pa kad vide prvo kakvi su naši brakovi i naših roditelja, da se uploše, onda kad vide kakva je ekonomska situacija, da se uploše još više, tako da. I zato što je porasla gordost, porasla je, što kažu, u svetu neki imidži koje smo mi dobili iz Hollywooda, iz raznih televizijskih emisija, kako bi to trebalo da izgleda i kakav život treba da bude. Znači, umjesto da se držimo Svetoga pisma i onoga što nas je Gospod u Evanđelju učio, što kaže, mi malo idemo u crkvu, čujemo sve te reči, to je lepo, lepo to nama zazvuči i u srcu se obratujemo, a kad izađemo napolje, odmah se ponašamo po drugim nekim pravilima. Taj komunizam je baš ugnjezdio naša srca da se više bojimo ekonomije nego bilo čega drugo. I da razmišljamo, što bi da prihvatamo onda od satane razne predloge. Jer svaka loša misla je od satane. Znači, i da će nešto loše biti u budućnosti, i to je od satane. Znači, to su pomisli koje za koje nas on hvata. I ako mi upadnemo u te zamke, onda ponašamo se kao da Boga nema, kao da je samo on tu. I onda polako čovjek, što kaže, gubi, ako smo u brigama, stano i strahujemo i naša molitva je slava. Jer briga, to je molitva za ono što nećemo. Ako se pretjerano brinemo i o našoj deci, o bilo čemu, to, i kao da prizivamo to zlo u našoj životu. Zato nas je Gospod potpuno drugačije nas uči u Svetom pismu. I to je ona knjiga koja treba da bude u našim kućama najčitanija. Bez obzira što kad počnemo čitamo nekad kad čovjek tek kad dođe u crkvu, čini mi se da ništa ne razume. Ali vremenom i kako budemo živeli, što kaže bliže Bogu, sve ćemo više razumeti. I sve ćemo više razumeti jer sve to je vađenje u poslanice. U poslanicama je Gospod dao baš uputstva za sve, znači i za bračni život, i za odnos muža i žene, i za odnos roditelja prema deci, i za odnos deci prema roditeljima, i međusobno za odnose braća prema sestrama i u crkvi i tako dalje. Znači, sve smo pouke, sve se pouke tu nalaze. U delima apostolskim, znači, je opisana istorija crkve, znači, i kako je postala istorija, opet možemo puno da naučimo. Znači, to su najvažnije dve knjige, znači, to su Sveto evanđelje i Psalter. I zato su i mnogi svetelji rekli, može sunce da ne izađe, ali Psalter treba da se čita. To su psalmi cara Davida, znači, tu je simbolično opet opisano sve što ima u Svetom pismu, sve što ima u Novom Zavetu.
I u starom zavetu ima svešta i u novom zavetu, ali novi zavet nam je mnogo bliži, zato što je kasnije nastao i zato što je sažet, znači stari zavet je rast na preko 1000 stranica i čovjek to počne čiti, izgubi se i ne zna šta je na početku prošao. Zato je glavno su da se više puta pročita novi zavet, pa tek na posle za čitav stari zavet, da možemo da povežemo te činjenice. Sve ostale knjige koje mi promovišemo, duhovne, sve su one o tome, znači, ili o starom ili novom zavetu, i sve objašnjavaju stari novi zavet, psalti. Ove knjige koje mi promovišemo od pisca Aleksandra Torika, zaista su vrlo lako čitljive i pristupačne sa svakome, znači koje, i nekome koje je tek na početku, koje je krenuo tek u crkvu i nekome koje je u crkvi već dugo vremena. I sveštenicima svako nekome može da nauči iz njih. Zato što su pisane slično kao i sveta evanđelja, znači u pričama, u kratkim pričama iz kojih uvijek možemo nešto da naučimo. I ono što je najljepše u tim pričama, to je što u njima postoji rešenje. Znači za svaki problem daje se očigledno rešenje i objašnjenje koje svako od nas može da nauči da prihvati. Zato ih toplo preporučujem, znači ima pet knjiga Flavijana, prva knjiga se zove Flavijan, druga se zove Život koji se nastavlja, treća je Uspinjanje, četvrta je Armagedon i peta je Ispovjed slučajnog putnika. O tome se glavni junak u tim knjigama je Aljoša, jedan produkt sovjetskog društva, znači bezbožnog. I znači koji prolazi kroz slično sve kroz što je i naše društvo prošlo. Ono su imali mnogo duži period i teži od nas. Ali tu se i mi možemo vrlo lako naći. Znači, izabrao sam iz prve knjige baš Aljoša je čovjek, znači koji je bio potpuno bezbožan, koji sreća svoga prijatelja i počinje da ga posjeća prijatelje Jeromonah u jednom manastiru i onda on polako ulazi u veru i dolazi do njega prve ispovesti, ispovesti po mitarstvima. Ovde sam izabrao mitarstvo bluda i preljube. Bludom Aleksandru i Ljubodijanijem naziva se grešna veza između muškarca i žene koje nisu sjedinjeni bračnim vezama ni među sobom, niti sa nekim drugim. A preljubom se naziva to isto s tom razlikom što neko od ljubavnika u braku, a još i gore ako je venčano crkvi. Tada se greh produblje skrnavljanjem tuđeg braka i u skladu s tim sudi se strožno. Dodatak pre označava uvećanost ili superlativ, recimo kao divno i predivno. Razumeš, a protiprirodni razlog, to je homoseksualizam, ne samo to, to je i samozadovoljenje, rukoblud, homoseksualizam, muželoštvo, lezbijanstvo, to je i skotološtvo i drugi neprirodni način za zadovoljenje bludne strasti. U bludne grehe još spadaju gledanje pornofilmova, čitanje i pregledavanje razvratnih časopisa, novina i ostale literature koje izopačuju dušu. Gledanje sa pomnom željom osoba suprotnog pola, misleni blud, to je bludno maštarenje i fantazije, pa čak i slobodni razgovori i anegdote na temu bluda. Shvatam, Gospode Bome, ako sam prevazan nečim, onda je to ovo. Gospode, prosti, kajem se, poredinstva se ta bludna strast ugnezdila u meni. Sramno je kad se setim čime smo se bavili u starijim razinima, u pionirskim kampovima, koliko je tamo dečaka i devojčica izgubila nevinost, a nama se činilo da time postajemo odrasli. I ja u prvim redovima. I dok smo studirali u našem društvu, je to bilo kao sport.
hoće sa većim brojem cura prespavati, gledali kao da te svoje drugarice nismo ni smatrali za ljude, nego za lutke, sa zadovoljenjem pohote. Takozvani muški razgovori, svi su bili o tom, masni, nicevi, šale, sa sramnim protestom, devojke i žene smo zetirali kao robu sa vitrine. Pa izleti u prirodu sa flašom u ruci, kada se pojave video rekorde, dešavalo se da se po celu noć gledaju loši filmovi, knjige kao Playboy išle su od ruke do ruke, časopisi čuvali smo i kao svetinu. Svaki se trudio da izgleda kao muškarac i ja gubat među njima. Bile su to životinske strasti, sad to razumem, a tada mi se činilo da tako treba. Moje geslo je bilo prespavati sa svim ženama je nemoguće, ali težiti ka tome neophodno. Tako sam nastavio i posle fakulteta. Irinu, svoju suprugu, sam prevario odmah. Nakon prve godine braka sa laborantkinjom i susjednog odelenja i mada me savest pekla, gušio sam je izgovorom da svi tako rade i tako žive. Na letnim odmorima šta sve nisam radio i tako dalje i tako dalje. Ovo sam namjerno pročitao jer je ovo produkt takvog jednog bezbožnog društva. Mnogi, što kažem, u našoj zemlji su upali u takve stvari. Tendencija u svetu, zapad je pao još pre 1000 godina, tendencija u svetu da se to što više, što kažem, rasprostuje. I mnogo toga zla. Znači, oni to zovu nekako sloboda, međutim, sloboda, jedina sloboda koja postoji, to je sloboda od greha. Gospod je rekao i decima, kada došao, ja sam došao da vam se oslobodim. Oni su rekli, od čega ćeš da vas ti oslobodiš, mi smo od seme Abrahama, i oni su mislili da su samo seme Abrahama, da su od nas spašeni. A Gospod je rekao, zaista vam kažem, ko služi grehu, rob je greha. Znači, mi smo porobljeni kad god prihvatamo takve stvari. Znači, a nasuprot tome, znači, Gospod je dao potporu drugačije. Znači, ono što se naše bake stidale i tako da je danas se smatra normalnim. Zašto? Pa zato što je Evropa prestala da ostaje protiv greha i protiv djavola. Znači, naši sveti otci uče, uče da ne smemo da osuđujemo čoveka, jer svaki čovek je slab. Ali moramo da ostavimo protiv greha i protiv djavola. Ako ustajemo, onda će naše stvarno pokajanje biti onako kako treba. Nije pokajanje da stalno samo nabrajamo svoje grehe i da smo stalno kao na traci i da to isto brzo kažemo i to je to. Nije to pokajanje. Pokajanje znači da svim svom svojom snagu ustanemo protiv greha i protiv djavola, da se borimo. Jer ako to ne radimo, onda ćemo gledati na greh sa simpatijama i onda ćemo i dalje da upadnemo u sve to. I stalno ćemo da se izvodimo i stalno ćemo da snižemo kriterijume i onda nećemo, dok ćemo da stignemo. Znači, moramo te stvari da počnemo. E kako ćemo to da, što kaže, da naučimo djecu? Pa naučit ćemo ih kako ih krstimo dok su mali, ako ih dovodimo u crkvu dok su mali. Znači da ih krstimo sa 40 dana, da počnemo da ih odmah pričešćemo. Takva djeca će imati drugčije rasuđivanje. Znači jednostavno za njih neće to zlo da se prilepljuje. Ako mi čekamo dugo vremena i neko štenje, i ako nam je teško da vedemo dete od crkve, da se da ono bude na liturgiji, da se pričešćuje, teško da trčimo za tim detetom. Dok se mi smislimo, naše dete će se već ogrehoviti i onda će naše dete da bude onako kakva je njegova okolina. Znači, onakve kakvi su njegovi vršnjaci, neće imati način rasuđivanja i neće imati da se odbrani od toga. Zato toliko danas ima što kaže svega toga mnogi roditelji su u crkvama, a deca nisu i tako da. I ima obrnuto, ima da su deca u crkvama kod nas, a roditelji nisu i babi i dede koje su bile pogođene komunizmom i ostale tvrdi što kaže po tom pitanju.
ono što možemo da se ponosimo pred Svetim Savom, to je što naši mali koji uče veronauku sad dovode roditelje u crkvu i babi i dede. Pa da se nadamo da će ta tendencija da i da se nastavi. A zato ako nismo decu naučili odmah kad su bili mali, ne možemo da ih sad uguramo u crkvu kad su porasli na silu i da njih odmah napravimo svece. Pre svega ako i mi sami nismo išli u crkvu dok su oni bili mali, sad onda moramo da primenimo drugi način. Znači za tu decu treba da se toplo molimo Gospoda. Ne da preterujemo sa brigama i tako dalje, da im dosadimo sa stalno istim rečima, ili da ih grdimo neprestano uvijek kao da smo mi neki autoritet, a oni da su neznanice. Jer kako kaže Sveto pismo, Gospod kaže, ako treba i da popravimo brata, treba duhom krotosti. Znači, ako ne imamo duha krotosti, onda šta ćemo da pravimo svađe, ako pravimo svađe i napravit ćemo suprotan efekt od onoga što smo hteli. Čovjek, ako javimo i na silu pokušavamo, mi ćemo onda imati i suprotan efekt, onda će naša deca sve slabije dolaziti u crkvu. Muž je glava Hristos, a muž je glava žene. Muž da se moli nepokrivene glave, a žena pokrivene, kaže apostol Pavle. Jer muž je slava i slika Božija, a žena je slava muža glava. Nije muž radi žene, nego je žena radi muža, ali žena treba i treba da ima vlast nad glavom. Ali, kaže, opet, niti može muž bez žene, niti žena bez muža. Često se muževi svi obraduju kad se čuje to, žena da se plaši muža, ali ne treba žena da se plaši muža kao nekog kabadahije, pijanca i tako dalje, koji će da bije i da pije. Ne mu treba da se boje, da se boji, da sagreši svoj muž. Kao što i mi trebamo strah od Gospoda, to je strah da mu ne stavljamo klinice, ono iste rade. Znači, kad god mi grešim, kad god se prepustim, mi ponovno raspinimo našeg Gospoda. A kaže muž da voli ženu kao što je Hristos volio crkvu, onda tako da ne pa. Znači, a Gospod je dao život svoj za crkvu. Znači, mi treba da smo spremni da dajemo život jedni za drugi. Evo kako je sada tim stvarima pisala carica Aleksandra Romanova, samo pre 100 godina. Kako su to bile misli, predivne i pune plemenitosti. Kaže, smisao braka je u pričinjavanju radosti. Podrazumava se da je bračni život najsrećniji, najpotpuniji i najbogatiji. To je savršena božanska institucija. Božanska zamisao se zbog toga sastoji u tome da brak donosi sreću, da on život i muža i žene čini potpunim, kako niko od njih ne bi izgubio, već da oba je pobeda. Ako brak ipak ne postaje srećan i ne čini život bogatim, potpunim, krivica nije do same bračne veze, krivica do ljudi koji su njome sjedili. Brak je božanski obred, on je bio deo zamisli Božje kad je stvarao čovjeka. To je najpristnija i najsvetija veza na zemlji. Dan venčanja treba uvijek pamtiti i izdvajati ga između drugih, naročito važnog datuma u životu. To je dan čija će svetlost do kraja života obasjavati sve druge dane. Radost zbog sklapanja braka nije burna, nego duboka i mirna. Kada se sjedinjuju ruke i izgovaraju sveta svečana obećanja, iznad bračnog pa oltara doleću anđeli i tiho pevaju svoje pesme, a zatim štite srećni par svojim krilima kada počinje njihov zajednički životni put. Prva lekcija koju čovjek treba da nauči i da ispuni jeste strpljenje.
Na početku porodičnog života otkrivaju se kako vrline, karaktere i naravi, tako i nedostaci specifičnosti navika, ukusa i temperamenta, za koje druga polovina nije ni podozrela da postoje. Ponekad se čini da je nemoguće navići se jedno na drugo, da će sukobi biti večiti i beznadežni. Ali strpljivost i ljubav savlađuju sve i dva života se slivaju u jedan, plemenitiji, snažniji, potpuniji i bogatiji, i taj život će se nastaviti u miru i spokojstvu. Dužnost u porodici jeste nesebična ljubav. Svako mora da zaboravi na svoje ja, posvetivši se ovom drugom. Svako treba da krivi sebe, a ne drugog, ako nešto ne ide kako treba. Neophodni su izdržljivost i strpljenje. Nestrpljenje može sve da pokvari. Oštra reč može da uspori sjedinjenje duša za čitave mesece. Sa obe strane mora postati želja da se brak učini srećnim i da se savlada sve što predstavlja prepreku za to. I za najsnažniju ljubav je veoma potrebno da se svakodnevno učvršćuje. Najnepristojnija grubost je baš u sopstvenom domu prema onima koje volimo. Još jedna tajna sreća u porodičnom životu jeste pažljivost jednog prema drugom. Muž i žena treba stalno jedno prema drugom da ispoljavaju znake najnežnije pažnje i ljubavi. Sreća u životu sastoji se od pojedinih minuta, od sitnih zadovoljstva koja se brzo zaborave, od poljubca, osmeha, dobrog pogleda, srdačnog komplimenta i bezbrojnih malih, ali dobrih misli i iskrenih osjećanja. Ljubav je takođe potreban njen svakodnevni hleb. Bojte se znaka i najmanjeg početka, nerazumevanja ili otuđenja. Umjesto da se čovjek uzdrži, on izgovara glupu i neoprezno reč. I evo, između dva srca koja su dotad bila jedna celina, pojavila se mala pukotina, koja se sve više širi dok oni zauvek ne postanu odvojeni jedan od drugog. Rekli ste nešto nesmotreno. Odmah zatražite oproštenje. Nastoje neki nesporazum, nije važno čijem krivicom. Ne dozvolite da to ostane između vas. Uzdržavajte se od svađa, nemojte ići na spavanje, tajući u sebi osjećanje gneva. U porodičnom životu ne smije biti mesta za gordost. Nikada ne treba potkranjivati svoje osjećanje uvređene gordosti i skrupulozno meriti ko treba da traži oproštenje. Oni koji istinski vole, ne smije da se bave takvom uzročnošću, treba da su uvek spremni i da ustupnu i da se izvine. Bez Božjeg blagoslova, ako on ne osveti brak, sve čestitke i dobre želje prijatelja će biti prazne reči. Bez njegove svakodnevnog blagoslova, porodičnog života, čak i najnežnija i najiskrenija ljubav neće moći da pruži sve ono što je potrebno ženom i srcu. Bez blagoslova nema, sva lepota, radost i vrednost porodičnog života mogu u bilo kom trenutku biti uništene. Evo odgovora onima koji još uvijek žive u nemoćnom braku. I jako su došli u godine i vreme prošlo. Znači, evo šta kaže, carica Aleksandra zaista poznavala Sveto evanđelje i ona je ove reči po evanđelju izgovarala, jer i u Svetom evanđelju se kaže, ako je došla do neke svađe ili nesuglasice u toku dana, nemojte da legnete na posljednje se niste umirili. A to znači ne da smo se formalno izvinili, pa opet ostali ljuti, nego da smo se iskreno, znači, oprostili do bez ostatka. Mi stalno opraštamo sa ostacima, da se ti ostaci nakupe i srce je puno ostataka kad Gospod hoće da uđe, nema gde da uđe. Gospod traži čisto srce. Znači, evo ovo sam sve namerno sad pročitao, jer smo mi na te stvari zaboravili. Sad kada čitamo knjigu sa druge planete, ono kakav rešen mi danas potrebljamo i šta se, nažalost, je daleko od svega ovoga. A apostol
nam kaže u poslanici, razgovarajte međusobno u psalmima i pesmama. Baš tako. Velika je sila reči, reči može, Gospod rekao da bude svetlost i bila je svetlost, ali reč može da bude i sablja, znači jedna loša reč, pokida sve, sve veze među nama. Posle se kajemo, ali onda posle treba puno vremena da se nešto kaže, vratimo na ono mesto gde smo bili. I tako nas djavo vara i vara i vara neprestano i tako da. Naše, zato je naš predlog na mladima, kad hoće da se venčaju, kad hoće da stupe u brak, da dođe na jednu veću ispovest, da se vidi kako su živjeli i tako dalje. Znači, Sveto pismo nas uči da živimo čisto. Znači, da tako, kad tako uđemo u brak, onda ćemo dobiti, što kaže, za bračnog saputnika, neku srodnu dušu, dobit ćemo nagradu od Gospoda. Ovako kako ceo svet živi i misli da je to normalno, znači se živi u bludu, pa po 10 godina, pa onda hoćemo da se oženimo, pa da živimo Hebrijev rafter, što bi rekli braća Englezi, znači da živimo srećno i veselo, ne može da je posle da je satan to sve naplati. I što kažu sveštenici, nije se pojela ni ona sa svarbe, ovo što se sakupilo, a već su se porodice posvećali i ljudi razvili. Puno ima takve događanja. Zašto? Zato što nečisti razum u braku. Znači, a baš kad čitamo tekst venčanja, tamo kaže, pošto ste čisti u svom braku, znači, na Gospod daje blagoslov, znači, daje nam anđela čuvara za, taj, za tu porodicu, daje nam blagoslov da živimo, da imamo više nego što nam treba, pa i drugim nam pomogu. Da imamo dobro i zdravo potomstvo, i da imamo dugovečnost, znači sve se to dobije na venčanju. I nije kasno, znači ako mi živimo nevenčani godinama, to je taj život u grehu. Znači ako se tako i pričešćujemo, nedostane se pričešćujemo. Zašto? Zato što Gospod traži iskreno pokajanje. Pokajati se od nekog greha, znači da ne činimo više taj greh, ako mi postajno ostajemo u takvom znači živimo u braku i ne krivo se. A onda Gospod uđe i izađe, znači neće da živi u nečistom srcu. Zato, što kaže, bolje da se venčao, pa i u 60. godini, ako nismo do sada, bilo je teško u komunizmu, to se zna, mnogi ljudi nisu mogli zbog posla, zbog ovog, zbog ovog, ali to vreme je sad prošlo. E sad jedino da se sramote, sramote, pa nema sramote, odete kod sveštenika vašeg sa svedocima i ispravite krivu drinu. A mladi, znači, ako treba da stupe u brak, treba da se dobro ispovede. Znači, ako smo upali u greh, onda treba da imamo jedan period očišćenja i pokajanja i čistog života, pa opet da se pričestimo. Znači, kad se pričešćeni venčaju, znači, koji su ljudi koji su se pokajali i očistili, onda važno sve ono što se, sve one divne stvari koje se dobijaju i žele u molitvama na venčanju, onda imaju smisla. Znači, treba da se učinimo, ako nismo do sada, znači da decu što pre krestimo, da ih što pre dovedemo u crkvu, da se što pre pričešćuju, jer će ta deca biti drugčije. Nije sigurno da neće biti napadana i ono život. Život je borba, znači borba traje dok god se živi. I to što smo došli u crkvu, to ne znači da će naši problemi svi biti rešeni, to je potpuno pogrešno. Nego znači da će Gospod nam da snagu i da lakše istrpimo to što treba da istrpimo. I ta iskušenja koja nam Gospod daje, to je naša terapija, to je put našeg spasenja. Znači, on je taj koji propisao terapiju, on je vrhovni doktor. Ako mi tražimo da nam ukine tu terapiju, znači mi mislimo da smo bolji, pametniji, da bolje znamo od vrhovnog doktora šta je dobro za nas. Sveti oci
i svetiteljke nikad nisu tražili da im gospodno uzme iskušenje, nego su tražili da im da snage, da ga istrpe do kraja. Sveta tajna ispovesti, znači, ne sme da bude formalnost. Molitva ne sme da bude formalnost. Znači, đavo se i trudi da sam naš trud pretvori u formalnost. I ako to uspe, evo onda dolaze mnogi ljudi i kažu, eto, idem u crkvu, stalno dolazim, molim se, ispovedam se, pričešćam se i ništa. Zašto ništa? Pa zato što smo, znači, sve se pretvorilo u formalnost ili smo mi opterećeni mnogim brigama i strahovima i onda naša molitva se ne uzdiže tako ili treba da stigne. Čovjek treba da bude potpuno bezbrižan i da ima veru u Gospoda. Mi često se prepuštamo tim strahovima koje nam što prezadjava ljudi i ponašamo se kao da nema Gospoda. Ali to nije tako. Znači, kad se pogledamo svoje živote i setimo se situacije, koliko puta nas je Gospod izvukao, koliko puta nam je što bili iz nemoguće situacije, pa nam je pomogao i izvukao, nego to je samo zaprašivanje. Znači, oružje đavolsko je strah. Njegovo oružje je strah. Služi se sa laž, strah i briga. Znači, kada se uvuče u to, ako pogledamo da smo stalno u tome, znači da smo nasad, da nešto nije u redu. Znači, kako da izađemo iz toga? Sveti Ambrozij Optinski je znači, kad god bi naišla neka loša misla, on bi se prekrstio. U ime Otca, Sina i Svetoga Duha, to je krst. Ne samo da mašam rukama i tako, znači, i rekao bi, ne prihvatam, ne pristajem na takve misle. I onda bi se počeo da se molim. Bilo kako molim, znači, makar se Gospode pominu ili samogolici djevu i tako da je. Zato što Satana ne trpi, niti ima Gospodnje, niti predstavnog rojca, niti naših svetitelja i tako da je. Znači, tako ćemo da oteramo te misle, da se vratimo na normalno. Nije lako, znači, jer, kako je rekao apostol Pavel, ne borimo se protiv krvi i mesa, nego protiv duhova zlobe, znači, koji su vrlo lukavi, ne spavaju, ne jedu, samo smišljaju prevare. I što kaže, a mi smo sad na traci, znači na traci, sad svaki nam je minut isprogramiran i tako dalje. Čovjek nema vremena da zrelo ni da razmisli. E da ne bi bilo tako, znači, oni koji ne znaju za Boga, oni su samo igračke rukama đavola, znači. Ceo svet je igračke rukama đavola. Ali izbor je naš, znači ako ne želimo da budemo igračke u rukama đavola, onda treba da se držimo Gospoda. I ovoga puta treba počnemo dan sa Gospodom, to je prva zapovest. Da ljubimo Boga svim srcem, svom dušom, svom umom, svom snagom svojom. Pa gde nam je ta zapovest kad mi zaboravimo, kad nam je važnije, kad nam je... Znači, jutro se pripremamo večerom, znači ako nismo kasno legli, ustaćemo na vreme, imat ćemo vreme za jednu lepu molitvu. Ne traži niko, nikakav fanatizam, naša vera nije fanatizam, u našoj veri je sve dobro. Gospod nikada ne kaže moraš tako, ne kaže ako hoćeš savršen da budeš, prodaj sve pahane za to, ali ako ti hoćeš. A mi skočimo kad smo naučili, što kaže, malo, pet rečenica iz zemlja mi odmah na našu decu, hoćemo da ih gnjavim, da moraju ovo i da moraju ovo. Znači, ne možemo tako. Znači, u našoj veri je sila Božja. Znači, nama ne treba ništa drugo, nikakve druge stvari. Mnogi ljudi, ja mi odu malo kod vraćara Katra, pa posle malo crkvu, pa malo tam, pa valja se ovo, pa valja se ono, čuju ovoga, čuju ovoga, da. To nema nikakve veze sa našom verom. Znači, kad se ode na takve mjesto, tamo se skupljaju zle sile, samo čovjeku bude gore i pozle. Znači, ako smo odabrali da budemo na putu spasenja, onda treba se držimo Gospoda i naše crkve. Sveta tajna pričešća,
veoma važna tajna, znači, treba da se sjedinimo sa Gospodom. Ne postoji ni jedno u Svetome pismu tvrdo pravilo oko Svetog Pričešća. Namerno to nije stavljeno. Zašto? Zato što je potrebno veliko rasuđivanje. Kad su pitali patrijarha Pavla u onoj knjizi Neka pitanja naše vere, Blaženi Počivši, on je odgovorio, napisao je stvari obrazloženje nekoliko stranica, ali zaključak je sledeći, kaže, dobro je što češće, ali ne bez pripreme, ne bez blagoslova i ne bez rasuđivanja. Znači, nije dobro pročitamo u novinama da je dobro da se sad prečešćemo što češće i odmah skočimo svaki dan se prečešćemo da nikog drugog ne konsultamo. Po našoj volji upašćemo u prelast, upašćemo u nešto što ne treba. Zašto? Kao što sam rekao, đavo se trudi da nam sve pretvori u formalnost. Znači i molitva da bude kao formalnost i pokajanje naše bude kao formalnost, a onda i pričešće da postane jedna vrsta formalnosti. Ako tu pristupamo nekako, što kaže, bez straha Božijeg i kao nekom nečemu običnom, već smo u prelasti. Već sam rekao šta je nedostane pričešće. Nedostane pričešće, ako se tako stalno živimo, postane živimo u grehu i nećemo da se pokrenemo, a hoćemo da se pričešćemo, onda se nedostane pričešćemo. Ali ako se mi trudimo iz petnešnjih izraha, ne trudimo i hoćemo da živimo po Hristu, a smo slabi i po svoje slabosti upadamo u razne, što kaže, sitne grehe i nevolje, onda, što kaže, tako treba i da se ispovedamo i pred Gospodom da znamo da smo slabi, da smo nedostojni, a da tražimo pomoć. I Gospod nas neće odbaciti. Znači, ne možemo sad da primenjamo pravila od pre 60 godina, ili od pre 100 godina, ili od pre 30 godina. Već, zašto? Pa zato što neprijatelj menja taktiku i mi moramo da menjamo taktiku. Nije to promjena dogme, nije to nikakvo novotarstvo. Znači, prvi hrišćani se pričešćivali na svakom liturgiju. I sijali su od radosti i trčali su da poginu za Hrist. A nas kad vide tu ovako tunja, pa niko neće da postane pravoslavan. Gde nam je radost? Od sjedinjenja sa Hristom moramo da budemo imamo radost. E, zašto se onda to ne dešava? Pa zato što idemo u puno ostatak, ili stalno nekako osuđimo i tako da je. Đavo će koristiti svaku priliku i kad se, što kaže, dobro pripremimo i lepo ispovedimo i kad se pričestimo da odmah upadnemo u osudu i u neki razgovor, neko ugovaranje i odmah nam onda ta rada znači. Djavo se opet vraća na početak i na početak i stalno smo neko početak. Znači, treba tu da povećamo pažljivost, znači da budemo vrlo pažljivi i da se trudimo, znači i da pristupimo sa strahom Božijim, sa saznanjem da smo nemoćni, da smo, što kaže, grešni, ali isto tako i posle toga da budemo jako pažljivi, da ne upadnemo u neko prijedanje, u veliki smeh i tako da. Ono što mi najlakše upadamo, to je, znači, posle velikog posta dođemo ko se prejede. Znači, Sveti Jovan Zlatovski rekao, ko se prejede posle vaskršnjeg posta, uništi sa post, što kao da nije postao. Znači, kad dođe mrtvo, da bi čovjek trebalo malo da se omrzi, samo što kaže koliko. Jer nije ni telo naviklo, i telo se odviklo, ako se isto zatrpamo, mrzno, na levom prostor, to je kao čovjek bi rekao pijan, nema snage ni da se moli, tako da. I onda odmah počeo da kukamo kad će moli. Pa mi sami tako sve te stvari da se trudimo i da kontrolišemo. I da se čuvamo zle reči, znači osude, pre svega, i rasuđivanje, čim sedemo da rasuđujemo nekome, to je već smo na granici da upadnemo u osuđivanje. Eto, moglo bi se pričati celu noć o ovome, ali ja bi ovde napravio na ovaj rez. To je to što sam imao čas da ispričam o porodici, o pokajanju i o svetom pričešću. I još da kažemo to da danas, što kaže, čim prođe dve nedelje, prozvali ljudi kažu da je već iz nas istekla skoro sve što smo dobili na svetom pričešću. Znači,
Nekada je bio taj period dato da bude 40 dana da ne prođe da se nismo pričestili. A sada, još i kažu, starci prozvaljuju da je to dve nedelje. Znači, čovjek koji se pričešuje jedno, dva puta godišnje, kao da se ne pričešuje. Znači, to je jako veliki razmak i on će upasti sigurno u veće nevolje i tako da. Znači, zašto su nam date i liturgije pređeosvećenih darova i tako da. A date su da napunimo materijal i moramo. To je ta ljubav Božja koja ulazi u nas, znači, koja se napajemo i koja nam daje snage, onda da budemo ljudi u ovakvom svetu i u svakakvom okruženju. Može oko nas živjeti na ključa pakao, a mi možemo da budemo srećni i radosni. Kao da živimo u paralelnom svetu. E, to je pravoslavlje, to je ono što, to je tradicija naša. To je ono što nas učio Sveti Sava, što nas učio Vladika Nikolaja, zbog čega je car Lazar išao da gine na Kosovo. Mi smo ti potomci od toga, što kaže, nije uspeo komunizam da nas uništi, jer naši su se preci, kaže, tako dobro pričestili, da je to pričešće trajalo kroz generacije. I evo sad, ono što je lepo i pozitivno od moje generacije, znači u gimnaziji, samo jedna devojka od 120 ljudi išla u crkvu. A na, posle 40 godina mature, samo jedna baba nije išla u crkvu. Ako imate neka pitanja, postavite. Izvolite. Ti si onda već od Hrista. Ko si ti da sudiš? Nisam ja da sudim, ali da razumem da možemo se pričestiš i da jedeš sve. Čemu se ti klanjaš? Čemu sve tijelo loš? Čemu razmišljaš? Ne možeš ti da o tome da odlučuješ. Potrebno je rasuđivanje. Znači, hoćemo jednom bolesniku od šećerne bolesti dati da posti 7 dana na vodu. Hoće da umre. Hoćemo li radniku u rudniku da tamo da posti 7 dana vodi, da radi rudniku. I on će dobiti tuberkulozu. Postoji 7 stepeni posta i to što bi se treba da odlučuje onaj ko ima duhovnu vlast. A ne ti tako samo sudiš ljudima i na tvoje pričešće nije ništa. Mi sveštenici možemo da jedemo, da mrzimo, znači subotom nedeljom meso i nedeljom da se pričestimo. A Sveti Jovan Zlatorost je rekao, ne smemo mi da stavimo veći teret na čoveka nego taj što mi nosimo. Sveti Jovan Zlatorost, koji je dao liturgiju, a ko si ti, gdje si veća od Svetog Jovan, da ti daješ pravila za pričestvo. Nisam ja tad rekao, da ste mene pogrešno razumeli. Ja sam svesno, dakle, manastirima nam se i tako nema. Nisi postao 7 dana na vodi ili najmanje 3, nema prizišće. Pa dobro, manastir je veći od patrijarha našeg Irineja koji je pre 7 godina rekao, pa tako je bilo pre kad se Srbi pričešćivo jednom godišnjem, pa je onda 7 dana postoje na vodi, a mrsio sve ostalo. Znate, a vi ako postite sve postove, imate 220 dana postih, još ćeš još 14 puta da se pričestiš po 7 dana, to ti je znači 20 puta, znači to je 140 dana, znači nema ni jedan dan mrsana. Nije to, nije to suština. Prvi hrišćani su doručkovali, dobro se najeli i išli na liturgiju. Ne smeta Gospodu uopšte naše jelo i piće. Mi smo od toga napravili idole. To je druga stvar, mi treba da pristupimo Hristu sa, da nešto i neku žrtvu i mi damo od sebe. Znači, e svako neka izmeni koju žrtvu on može dati. Pa, znači, da se malo više potrebimo nego što smo do sada, i tako dalje, i tako dalje. Znači, ne može da bude jedan kriterijum i zato je tolika pomutnja u crkvi. Neko učio pravila od nekog sveštenika pre 60 godina. To je za pre 60 godina bilo dobro, ali ne može današnji čovjek to da izdrži. Ako je neko u blatu, i ti mu kažeš, sad možeš da postiš 7 dana na vodi, a on nikad nije postio, ostaće u blatu. Znači, prvo treba da ga izvučimo iz blata,
da mu damo snage, da ga naučimo, pa posto ćemo učiti podvigu, ako bude mogo da zadržimo. Nismo protiv podviga, podvig je najbolji, ko može i tako dalje. Međutim, ne može to svakako danas. Je li ima neko drugo pitanje? Oče, kako da pobedimo osuđivanje? To je neki, mislim, ne postoji instant recept sigurno, ali... Pa čim vidimo to zmiju što kaže, to je jedna vežba kao dobar sport. Znači, mora da se vežba. Čim primetimo, da zgazimo to zmiju. Znači, da počnemo da se, ono što se rekao, da se prekrstimo, počnemo da se molimo. Ako mislimo to, onda je to dobro. Znači, da se prekrstimo u ime Oca, Sina i Svetoga Duha i kažemo ne prihvatam. Jer ko zna ko nam je bacio tako mislim. I malo se molimo i tako dalje. I kako su se, kako je predlagao, recimo, Sveti Pajsi Hilandarac, kad sestra, kaže, uvredila me, sestra, ili ne znam, upala u neki greh, ona je ovako razmišljala, kaže, ja se nisam dobro molila, pa moja sestra sad u problemu i upala u greh. Znači, uvek polazimo od sebe. A neki sveti otac su govorili kad bi neko za nekog rekao da je grešan, da je rečao, rekao, ja sam veći grešan od tog čoveka. I izlazi još da kaže na prečeg, neko je odlučio nekog od pričešća, onda je svetac rekao, ja sam veći grešan. Znači, uvek da smo sebe smatramo većim od grešnika od svih. Ako smo prašina koja je padala na nogu, onda nema više gde da padnemo. Da god bi smatrali da smo neka zvezdica, dotli imamo da padamo i da padamo. A Gospod će da nas smirava, dok god smo ne smireni. Znači, kad se smirimo, onda će biti manje iskušenje. To su loše navike. Patrijarh Pavle objašnjava ono, je manje sve treba ići gde se kaže, ako to oko svoje, tvoje sam lažnjava, izbaci oko, pa uđi bez oka u Carstvo nebesko ili ruka tvoja, odseci ruku. On je upoređivo, kaže, teže odseći lošu naviku nego ruku. Znači, to je jedan problem koji je u nama i mi kad shvatamo da je pogrešan, ne volimo ga i tako dalje, ali upadamo. Znači, moramo da se, kad se ispovedimo, sledeće kuće rađu da nas malo opomene kad dođemo u takvu situaciju. I onda polako, što kaže da se zaustavimo makar na pola, pa na tri četvrtine, pa polako. Mora da se vežba. Jer niko ne zna šta je u čoveku, do Gospoda i duha koji je u čoveku. Znači, mnogo puta se desi da se čovek već pokajao, a mi ga osuđujemo. Vražbine deluju, dok god mi osuđujemo onoga ko nam radi vražbine. Zašto? Zato što su ti ljudi bolesni, znači oni su svoju već dušu i predali ćemo. I ne, više nemaju svoju volju da se tome opiru. Ako ih mi osuđujemo, znači mi osuđujemo bolesnika, mi smo krivi pred Gospodom. A šta je vražba? To su đavoli koji deluju na nas, dok u nama ima greha. Znači, jako je opasno osuđivanje, zato Gospod je rekao, ne sudi, da se ne sudi. Ko sam ja da sudim bilo ko? Prašta sestra, se nisam to sudim. I vezano za to, oče, pitanje, kaže se ne mrzite čoveka, već zlo u njemu. Kako razvojite zlo od čoveka, od čoveka sama? Kaže, ne mrzite čoveka koji je zaodnjeno zlo u njemu. Pa to je to, isto što je ustati protiv zla i protiv ćava. Znači, ne treba da osuđimo čoveka, jer svako od nas je slab. Kad osudimo nekoga, đavo će da sapuće, sve dok ne padnemo isti taj greh. Znači, to se ne isplati. Dok se, jedino ako se pokajemo iskreno od te osude, ona će nas možda sačuvati. Ali to je tako, znači, to je kao duhovni zakon. Ako osuđujemo, pogotovo roditelje, šta god ih osuđujemo, posle upadamo u isti takav greh.
Znači, recimo čak da su naši roditelji bezbožni, eto to je takav primjer, i da su protiv toga da mi idemo u crkvu, nećemo ih slušamo. Jer, kaže, roditelje treba slušati u svemu, svemu onom čemu nije slušao Sveti Sava. Znači, ali ne treba da ih bašimo i da ih nerviramo, ne moraju mi da znaju kad mi idemo u crkvu i kad se molimo i tako da ne treba da napravimo da ih izazimo. Taj pritisak o uniji sa katoličkom crkvom, da su Grci nešto izmenili u smislu proslave Božića, Uskrsa i tako dalje. Kako stoji naša crkva u tom pitanju, vrh crkve? Kako mi treba da se odnosimo, pošto živimo u dijaspori, u katolicizmu, gde je postoji islam i tako dalje? Pa mi smo se pravoslavni svi dogovorili, znači Grci kad dođu kod nas, služe po našem kalendaru, mi kad odemo kod njih, mi služemo po njihovom. Isto tako, evo sad, u Beču smo služili, bio je vladika Joan Nikije, on je za vreme službe pitao da li se čita Sutropa 30 časa ili se ne čita. Svekli se ne čita, znači on nije htio da zbunio narod i onda služi onako kako se služi u toj crkvi. Pošto je tako, što kaže, šarenilo, svuda, da se ne bi ljudi zbunjivali i da ne bi upadali u rasprave, tako da je to je sad najbolje rešenje, tako. Nije gospod formalista, neće on da se smanje blagodat, tako sam ja ovako digu ruke ili ovako, ili ako se vrata otvore, zatvore, to neće da bude presudno. Ne su ne da čuvamo da uvrate mene i da su ne isti. A da li postoji pritisak sa strane katoličke crkve, gdje su politički da pri nas, da bi Srbi ušli u Evropsku uniju, da znam, da li tu neće vidu? Naše je da se mi držimo pravoslavno i bit ćemo sačuvani. Pa pritisci postoje već hiljadu godina. Mislim, sa svih strana politika svetska nije možda ni malo naklonjena našem narodu. Znači, ali Gospod rekao, nemoj se malo stana, ako smo mi sa Gospodom, čega da se plašimo? Znači. Sila Božja je ako nema pitanja, onda malo i na zasvira, uvijek ćete zaspati. Predstavljamo brojice, da
Naša prva pesma koju smo komponovali zove se O mnogoženjena i ona je posvećena maloj gospodini. Pa sa njom ćemo početi u čast koncert. Tada je srpski isihrasta, otac Simon Janković je pisac ovih knjiga, Monaška Brajanica broj 1, Monaška Brajanica 2 i 3, i mi smo se sreli pre 25 godina na putu za starca Tadeja. Ovo je pesma o otcu Tadeju. Svakome je radost najbolja i
Sveta Končina, Svetog Patrijarha Pavla, monah Simon Janković, monaške Brojanice. Sobom, poseti me, dođi Bože, odbrani me.
sa sobom nahrani me. Dođi Bože, izleči me i sa sobom očisti me. Dođi Bože, napoji me i kod sebe udomi me. Dođi Bože, pomozi me i sa sobom osnaži me. Dođi Bože, uteši me i od suza obriši me. Dođi Bože, oboži me kroz vekove, umnoži me. Dođi Bože, usini me svake zlobe, zaštiti me. Biće na našem novom CD-u, ove ostale su sa stari. Ikona Brza pomoćnica Jovanja Kablarskog. Ovu ikonu je porodica Romanovih poklonila ovom našem manastiru na početku 20. veka. Vrlo je čudotvorna ikona i to je pesma o njoj. Monah je Simon Janković. Ikona je čudotvorna, majka
Hrista zvati, iz 20. Božjeg veka, sada zove, sve vas čeka. Da se leči, ispoveda, čista duša Bogu preda, da se duša Bogom siti, i svi ćemo zdravi biti. Otac ima tri unuke, Maru, Saru i Jovanu. Evo ovo je pesma Anđelska Jovana, svoga dedu volim. Pesma o mojoj majci od oca Simona.
želiš nešto, uvek će ti dati. Na svakome polju želim svetu volju i za svaku pesmu svet bolju i bolju. Da te tako volim može samo majka, njezin život svet je, njen je život bajka. To je uvek tačno i mora se znati, najljepši će glasom samo tebe zvati. A neka je znano, nek je Božja volja, moja majka i ja iz visok smo polja. Ako nešto nemaš i tuga te moli, za tebe će majka brzo sve da stvori. Dete je bolno, sekira se mati, niko tako milo ne može te zvati. Njeno srce stalno tebi u pokretu, jedina je majka na celome svetu. Ne znaš gde je majka, tražiš je po svetu, ona živi s tobom, stalno u pokretu. Samo da je dobro, da ni zbog čeg ne pati, uvek mi najbolja plemenita mati. Šestoro je dece mužu darovala, redno je radila, nikad nije stala. Od sinovca svadba ne trebaju svati, i strinu Selenu večnoj kući prati. Tačan treba dati, hvala tebi Bože, pogađa mi mati. Odgovor je isti i to moram znati, na prvom je mestu uvek moja mati. U molitvi mojoj sad ona prebiva, molim da mi majka u raju uživa, u raju večnome, u prisustvu Boga, u naručju Hrista, Boga Vaskrsloga. U molitvi mojoj sad ona prebija, molim da mi majka u raju uživa, u prisustvu Boga, u naručju Hrista, Boga Vaskrsloga. Pesme i ova nova koja se zove Cvetali su kosovski božuri bit će na našem novom CD-u uskoro.
Kosovski Božuri, Kosovski Božuri. Došlo je proleće i duhovno cveće, da otera smeće, na Kosovo kreće, na Kosovo kreće. Odmah Hrista hoće, to najslađe voće, ne treba nam zloće, samo Hrista hoće, samo Hrista hoće. Božije je slovo, to srpsko Kosovo, ništa nema novo, srpsko je Kosovo, srpsko je Kosovo. Treba odmah znati da Srpče ne pati, Hristu dušu dati, Boga odmah zvati, Boga odmah zvati. Kosovo će nama dati da Srpče ne pati, i sve crkve njene, Hristovo je seme, Hristovo je seme. I sve crkve stare, da više ne krvare, Srpčićima zgoda, duhovna sloboda, duhovna sloboda. Hristom sve miriše, Srpče Bogom diše, ćirilicom piše, tuge nema više, tuge nema više, svakom bolje diše, tako Gospod piše. Će u nju pasti, u Bogu se slasti, u Bogu se slasti, voli bližnjeg i neće te pasti. Ti Bože pomozi, da sve bude u slozi, da sve bude u slozi. Ti Bože pomozi, Bože pomozi. Tvoju ljubav tvoja duha nama dala, volimo se, na svemu ti hvala, na svemu ti hvala. Kosovski Božure, ti Hriste požuri, crnoga Ava Kalist, čudotvorac, iscelitelj. Thank you.
jedna stara udovica, sirotica. Sina vodi đavo iman, spopala ga padalica, pomozite meni i još mome sinu, da me teške ove, sada mu kempinu. I cela se mene plaši okolina, a od mene još i više od Maksina. Pazama pijako, sirotica žena, mukom teškom bolu, jako izmučena. Muke muči više od 20 godina. Žalostna sam mnogo zbog bolesnog sina. Svako mene beži i ljudi se stine, pa se onda sakriju kad nas bol ne vide. Evo sada dođo kod dame Kalista, da molitvu čitam, da molimo Hrista. Dođo vam, o majka, ti pevala, sad ćeš vidjet nešto što još nisi znala. Slušaj dobro, blago meni, život treba da spromenim. Hajde ovdje odme sedaj, predam vam se, ispovedaj. Moraš više slavit Hrista, pomoći će i prečistan. U životu mnogo vredi kad se čovek ispovedi. Sve mi reci, ti to smiješ, nemoj ništa da sakriješ. Sve mi reci, ti to smiješ, nemoj ništa da sakriješ. Sinko, ozdraviti, ti ćeš Boga proslaviti. Gde je momče, dođi vamo, da molitvu pročitamo. I da vidiš oblagi ravuni, počeđamo nešto da se buni. Kuće nemam, ne znam da je nađem, je lepo, neću da izađe. Mala Miran je vanđelj uze, čitat poče, požiše im suze. Pola sata molitve je bilo, usta momče veselo i čilo. I svi skupa Boga proslaviše, navučena majka ponajviše. Kraj, Pavle Patrijarh Sveti cele planeti, Pavle Patrijarh Sveti Srba. Hrista ljubio, muke trpio, narod volio.
bežao, Hristu se predao. Narod je mirio i veru širio, Boga volio. Decu je volio i narod štitio, Boga molio. I ide ponovo na sveto Kosovo, letos gotovo. Ma nije gotovo, ide ponovo. Kosovo, u telo Hristovo, u ime Hristova, srpsko Kosovo, pričesti Kosovo, u telo Hristovo, u ime Hristova, srpsko je Kosovo. Žive u tami i nisu sami, svi naši pljačkaši, đavo je s njima po putevima, što nam oteže. Kosovo, u telo Hristovo, u ime Hristovo, srpsko Kosovo, pričesti Kosovo, u telo Hristovo, u ime.